kad prohodamo asfaltom, to će biti konačno. Jer tako? Tako. Ali dobro, dugo ste čekali. Tako? Da, na asfalt. Kad prohodamo asfaltom, onda možemo i da častimo. Ali vidite li da su radovi u toku, jer vi verujete? 80, pa možda 85%. Šta? To snimate. Da. To. A što? Pa važno je da budu stokaci asfaltirani, da prolazite ko ljudi. Dobro, ja ne živim ovde, ali da vam kažem iskreno, krajnje je vreme. Krajnje je vreme da se to uradi, jer to kad padne kiša i dok nije bilo kanalizacije, i dok nije bilo vode, i dok nije bilo telefona, i dok mnogo toga ali nije bilo. Ali sad sve imate. Imate kanalizaciju, imat ćete asfalt, imate vodu, Krupac je veliko selo. Najveće u okolini Pirota. Veće je od Gnjilana i od Poljskržane, yes. Ali sada je Gnjilan Pirot, a Krupac je Krupac. Krupac i Pirot je kod Krupca, a ne Krupac kod Pirota. Tako je. Evo pogledajte, ovo će biti fino asfaltirana ulica. I nema više blata da se gazi. Imate kanalizaciju. A ono ranije, da vam iskreno kažem, pa ovde kad prođe čovjeka, onda ono od ozgo izliju ono, iz one jame, onda iz dvorišta, čuda. Jel vi ovde živite ili? Tu dođem samo preko leta. Samo preko leta, a gde živite? U Beogradu. A u Beogradu. Kako se zovete? Nikolić Obrad. Krupčanac, rođeni. Krupčanac, rođeni. Svaka čast, baš sam pogodio. Znači, asfalt konačno stigao. Kažem, konačno 85%. Ne verujete? A ovih 15%, ništa se ne zna dok sudija ne odsvira kraj utakmice. A pa ovde, čim su došli mehanizacija, čim je došlo? Dobro, šalim se malo, da. Ali tako jeste. Hvala vam puno. Hvala i vama.